Kažu ljudi, ja ne želim da kupim kvalitetno, ja ne želim da kupim skupo, to je sve isto. Šta će meni kolica od 1.500 eura, šta će meni sedište od 500-600 eura za kola, za bebu, ma daj, molim te, šta, to sve isto, isto. Misliš, veruješ ili opravdavaš to što nećeš da se potrudiš da uzmeš nešto što zaista želiš? Ne treba meni novi auto, meni je super moj auto, svakog petka idem kod majstora, on je dobar moj majstor, kreka, i meni ne treba novi auto, znaš, ne treba meni, šta će meni, super ovaj auto, super. Ili opravdavaš to što nećeš da se potrudiš da imaš novi, bolji auto. Razmisli, da li zaista ne želiš, da odeš u salon i kažeš ovaj auto, skineš plastikice, dođe u petak, odeš u sredu, podigneš ga u petak, dođe ti kamionom, skineš plastikice. Nećeš to. Stvarno. Ili opravdavaš to što misliš da ne možeš. Veliko pitanje. Za bebe, sedište za bebe da jede, znaš, to je, ne mora to da bude skupo, ne treba to meni, šta to će samo koliko da traje, par godina, ma nemoj. Ne želiš. Siguran? Ili opravdavaš to što misliš da ne možeš? Ili opravdavaš to što ne želiš da se potrudiš? Svako nešto pomisli da ja ovde pričam, omalovažavam ili bilo šta, setite se, ja sam došao, razmislite u stvari, pošto ne setite se, ne znate, evo sam vam kažem, ja sam došao u Dubaji sa pozajmljenih 150 eura. I koferom jedan točak nije ni radio čak. Sve stvari su mi stale koje sam imao tada u jedan taj srednji kofer. Ja sam došao ovde. I ja sam isto opravdavao sve. Ma šta meni moj Jugo, dobar moj Jugo. Šta dobar Jugo? Šta je dobar, za koga je dobar? Dobro su, nemoj kupi ovaj set za bebu, znaš, za 300 eura, samo to je dosta. Šta trošiš više para? Ne može da trošiš to beba, to poraste, to nije važno. Ista kolica, nije isto. Nije isto, ne opravdavaj. Znam da želiš. Ako staneš ispred ogledala i zaista kažeš, ja to ne želim, ja želim ovako, ja želim stari auto, ja želim staru kuću, ne želim novu i renoviranu kuću. Ne želiš ili misliš da ne možeš, pa onda opravdavaš sebe time što lažeš samog ili samu sebe da ne želiš da se promeniš i potrudiš i napraviš promenu neku u svom životu i živiš onako kako zaista želiš da živiš. Mislim da je odlično pitanje za svakoga. Šta ti želiš? Da li zaista želiš da voziš auto stari i da jednom mesečno ili jednom nedeljno, ne daj Bože, ideš kod majstora, da ti staje na putu? Ili želiš auto pod garancijom da voziš, novu salonu kupiš? A neću da kupim to, čim izađe iz salona to 30%, znaš, odmah jeftini 3%, a stvarno? Jel opet opravdavaš? Ili zaista veruješ to? Jel kupuješ auto da ga prodaš? Ne brini se. I ja sam isto tako razmišljao. Šta da kupim novi auto? Pa da mu padne cena, čim ga izvezem, čim zgaze gume na asfalt, to ona pala cena. Pa šta? Prestanite da opravdavate sebe. Prestanite da opravdavate to što nemate, šta nemate, da ste zadovoljni s onim što imate, kada zapravo svi znamo da bi voleli da imaju novu kuću, nova kola, novu garderobu, najbolje sve za sebe, najbolje sve za porodicu, dete. Prestanite da opravdavate. Ja sam to radio. Ja sam lagao sebe. Okej mi je polovan auto.
Ne želim da se hvalim ovde. Ovo nije hvaljenje. Ja nisam milioner. Ja još uvek. Ali ovo je drugi auto koji sam kupio novu salonu. Prvi sam izgubio. Izgubio na kriptu. Tako je. Pozajmio sam novac, investirao, onda nisam imao da vratim novac i onda sam morao da prodam auto. I jesam, plakao sam. I bilo mi je teško. To je bio moj prvi novi auto u salonu koji sam kupio. Ali evo ga drugi. Bolji. Zašto sam ja izgubio ta auto? Zašto bih ga i dalje vozio? A zašto sam izgubio ta auto? Zato što ta auto nije bio najbolji za mene. Ovaj auto mi se toliko pokazao bolje. U svakom pogledu. Tada je izgledala kao bol, kao gubitak. Malo sam skrenuo sa teme, ali hoću samo da kažem. Gubitak, izgubio sam nov auto, izgubio sam. Ne, ovaj se pravio. Ovaj je dolazio meni. Prestanite da opravdavate sebe i lažete sebe za nešto što ne želite da promenite ili uradite i da postignete više. Prestanite da govorite kako drugim ljudima je lako. Njemu je lako. Šta on zna kako je na građevini? Prestanite da opravdavate da je građevina ili bilo šta što radite. Ništa protiv ovih poslova, molim vas. Ništa. Ali prestanite da se žalite. Ako radite to, radite sa strašću. Nemojte da se žalite. Niko vas ne tuče po ušima. Ja sam trener, ali ja sam ponosan i radim sa strašću ovaj posao. I naravno, ovo nije posao koji ću ja da radim večno. Coaching i sve ovo što radim. Online i hoću. To i želim da nastavim da radim. Coaching online. Ali uživo treninge neću raditi večno. Neću. Ne želim. I dalje želim, i dalje je super, ali neću večno raditi to. Ne znam šta bih više rekao. Mislim da je moj klip evo od 7 minuta. Ja kažem da sam napravio neku pauzicu s mislima. Ali mislim da će ovaj klip dosta pomoći nekome ko se opravdava. Nemojte da opravdavate da je meso isto. Evo, sad mi pogledam pamet hranu, smo jučer kupovali hranu. Nije isto. Kupite bolji kvalitet. Kaže ono, sjećam se, ono što je najskuplje ne znači da je najbolje. Pa, ne znači. Ali probaj. Jesi probao? Probala? Nisi. Zašto? Jel opravdavaš? Kada shvatite koliko su nam uverenja neka tutnuta, da se izrazim tutnuta, shvatit ćete da ništa nije onako kao što mi mislimo da jeste. I shvatit ćete da ne znate šta ne znate. Ej, ja ne znam šta ne znam. Ja ne znam šta ne znam. Jeste nekada to rekli sebi? I spreman sam da saznam ono što nisam znao, da naučim i da vidim gdje će život da me odvede. Sve najbolje. Želim, evo još jedan klip iz auta ovako. Prestanite da opravdavate sebe. Prestanite da se žalite. Prestanite da verujete u ono što nije zapravo tačno što sami sebi govorite. Sve sam objasnio, mislim, u ovom klipu. Sve najbolje želim i srećan utorak svima.